Olivera, dobro jutro. Dobro jutro. Kako izgleda kukuruz? Pa ovaj, da kažem, nije loše. Kakva je godina, da. Jel ovako treba da izgleda sad u ovo doba? U ovo doba ne. Još uvek ovo je, ovako treba da izgleda krajem, početkom septembra, u sredini septembra, otprilike. Nema kiše? Nema kiše. Malo pre u kolima razgovaramo, pšenica se izvukla nekako. Pšenica jeste, ječam jeste, u stvarno generalno ozima strna žita jesu, ali kukuruz ova godina, kiša nije došla. Zadnji put kad sam davala izjavu, nadali smo se kiši. Nadali smo se. Bilo je izgleda da će da bude malo bolje, međutim kiša nije došla, evo pre dva dana je tek malo zahladno. Kanulo malo. Malo, što je ništa u odnosu na mesec i po dana temperature koje su prelazile 35-38 stepeni. Tako da smanjen prinos, preuranjena berba kukuruza, 3 nedelje minimalno. U ovo doba godine još uvijek kukuruz nije u ovakvoj fazi. Vidite da je kao da je septembar mesec, a nije. 21. avgust je. I vidne su štete od suše na parcelama. Da li da se molimo Bogu za koju kap još? Jel može nešto pomogne ako padne? Kukuruzu ne, ali može da pomogne za naredne radove koje nas očekuju. A to je da naši poljoprivrednici uspeju da se natopi dovoljno parcele vlagom da bi mogli da odrade i duboku obradu i predsetvenu pripremu, naravno za setvu ozimih strnih žita. Mi smo na putu za Poljsku Ružanu. Šta sad ovaj čovek, vlasnik ove parcele i ovo kukuruza? Ovaj vlasnik će ovu parcelu da obere verovatno u narednih nedelju dana, pretpostavljam, zato što je kukuruz usled suše, znači, sazreo pre vremena. Vidite da su klipovi nisu, znači, imali dovoljno vode i zrno je sitnije i klipovi su sitniji. Ova generalno imaće nešto. Imamo parcela gde suša jeste. Ima i gorog od ovog. Ima, ovo je za ovu godinu dobra parcela. Pogodili smo. Da. A imamo gde potpuno ljudi seku stabljike i koriste sad za ishranu, jer se ne isplati kombaj da uđe da plaćaju za berbu uopšte, koji će biti verovatno 18.000 i neće pokriti silaža. Da, ili silaža koji ima, znači, stoku, mislim, grla stoke, malo više prave već silažu, uveliko se pravi silaže, a već je, da kažemo, da je pri kraju izrada silaže. A ostali seku prosto stabljike kukuruza i daju ovako životinjama da pojedu, da ne bi brali, jer ne isplati se da plaćaju ovaj kombo i zabranje. A gde su manje parcele, ljudi će to ručno da prođu, da vide ako ima neki klip da uberu, i to bi bilo za ovu godinu. Moram da napomenem da je godina obećavala, znate i sami kakvi su kukuruzi izgledali. E sada, ti kukuruzi koji su bili u dobre kondiciji onda, od njih će nešto imati. Ne mogu da kažem da su sve generalno parcela, ali 10% parcela će biti. Biće kukuruza. Nekoliko puta sam napomenula da to zavisi od prvenstveno kvaliteta zemljišta i kvaliteta obrade. Vreme setve, vreme obrade, đubriva, ali pokazuje se sad u suši, najviše se vidi kvalitet, đubrivo i hibridi koji su korišćeni u toku setve, a mogu da kažem i sklo biljaka na parceli. Dakle, da je ovaj kukuruz, aha, malo ređi, negde gušći, znači ovaj ovde kukuruz je na dobrom stanju što se tiče Pirotskog okruga. Šta kažem, preporuka je svih da bude gušći, međutim, sklo biljaka za naše podneblje, aha, za ovu sušu kad udari,
mora da je ređe kukuruz da bi nešto bilo opet od njega. Tako da imamo parcela, ja uvek to, uvek sam sa tim nekim... Gde je sejano ređe? E, ne samo da je ređe, nego kvalitet zemljišta je došlo do, u prvom planu. Zemljišta koja drže, koje su dole zadržavala vlagu, kukuruz je to izvlačio i ima, bit će berbe, znači ima klipova. Nije kao prošle godine, naravno, prošla godina je bila dobra za kukuruz, ali izvući će koliko toliko od uloženog na tim parcelama. Ali, nažalost, imamo parcele gde su totalno desetkovane, gde neće imati ništa.